voliš, pokaži što znaš. Oslobodi svoj talent. A Hrvatska ga ima. Bog, pozdrav svima. Pozdrav i tebi. Hoćeš nam se predstaviti, molim te? Marko Kujundžić. Čime se baviš u životu? Idem na igralište, igram nogomet, pomažem materi Ičači. Pomažeš materi Ičači i u školu ideš, jel? O, idi. Dobro. I šta još radiš? Šta sam došao predstaviti ovdje? Imitiranje zvukova. A hoćemo mi sami prepoznati te zvukove ili je dobro da nam kažeš? Evo, probaj to vaj sami. Fakat je nešto između komarca... I muhe. I male muhice. Muhice. A šta je, komarac ili muha? Komarac. Koji komarac, hoću da znam. Tigrasti. Jel, dobro. E, nije, tigrasti se ne čuje tako. Idemo dalje. Tomas. To je poseban zvuk. I crko, Tomas, brzo. Hajde dalje. Centralno otključavanje auta. Nema veze za ovo. Šta? Ekspres lonac. Jel to sve? Je. A super je što si došao. Ali je jako malo bilo toga za pokazati. Malo je malo za super talent. Malo. Malo. Ne dovoljno toliko a čekaj. Talentirano. A ima on još, vidiš. Ima on još. To je. Što je to? Greška u crtiću. Šta? Greška u crtiću. Greška u crtiću. Šarmantan jesi i imaš duha, ali stvarno je nedovoljno za dalje. Hvala, doviđenja. Hvala tebi. Hvala tebi.